zauvek. Ali ako hoćeš više, ti moraš sa sobom da se voli. Prvo ti možeš sebi da priznaš sve. Ko si, šta hoćeš, šta nećeš. Ovo je klasičan, ja znam šta je, ja sam to imao. Ovo je klasičan strah od uspeha. Ti se uplašio da će se desiti, da će se zaista desiti ono što treba da se desi. Ti si se uplašio toga, tebi je, ti si se preuzbudio to toga. To ti je, brate, to je 80% boraca prođe kroz to. Čista psihologija. Ali ti moraš to prvo sebi da priznaš, da bi to mogu da prevaziđaš. Nemoj da mi živiš u nekom to Instagram, ja gledam, brate, šta ti radiš. Ti živiš u nekoj fantaziji, odzor, ti si dobar, ti možeš da budeš dobar. Možeš da budeš jako dobar. Ali ti možeš prvo da izađeš iz tog tvojeg sveta, ne dođije te, razumeš? Da prestaneš budeš Petar Pan i da narasteš. Razumeš? Nema okej, okay, gledam. I uvijek kad ti kažem da me gledaš, nemoj da me guraš. Ja znam šta govorim i znam kako govorim. Nisi ovde sam i ne boriš se za sebe. Ovde se boriš za sve nas. Nemoj da budeš sebičan. Vidiš koliko znači, šta god si me poslušao, prošlo je odmah. Ti si na kraju, uzeo si podat i sad, jo, šta sad radim? Šta sad radim da treću rundu sačuvam? Samo da sačuvam da se nešto ne dogodi. Pa i da se dogodi, bre. Ovo je bre profesionalizam. Ovo je borba, ti nema šanse da bi izgubio meč, mislim, dva knockdowna. I da te baci u knockdown, ti bi pobedio. Ali tako se ne završava meč. Ja sam zadovoljio s Karimom jer svoj meč. Majke mi. Ono si išao, borio se, bre, izvukao si iz sebe, bre, pet runi se tuko. Ovo si se veru me tuko, treću runu si, javaj. To mene nema, to možeš igrati klub. Da ideš na siguriciju i to. Ako hoćeš da budeš najbolji, ako hoćeš da ideš with the big boys, onda moraš da izađeš iz tvojeg imaginarnog sveta i da počneš lepo da se ponaši i da teniš i da radiš od tebe se radi. Baci fasadu, baci masku, baci sve to. To nisi ti si dobar momak. Ti si dobar momak, vredan, pošten. Ja te gledam, ja puštam da to ide, da mi dobro će to ići. Ali taj svet što si ti stvorio oko sebe je lažan. To nisi ti. Pronađi sebe, budi ono što ti jesi i bit ćeš najbolji. Razumeš? Ti nisi manijak, kakav manijak, ti manijak. Ti si radni, ti si vredan, dobar momak. Ti možeš da budeš najbolji, ja ti garantujem. Imaš sve. Imaš oči, imaš dobru tehniku. Krećeš te dobro, osjećaš borbu. Jedini problem je tvoja glava se. Što ti te vidimo i onda doživio si toliko puta, jao, ej, pa padneš odmah, padneš odmah, pa joj, šta će mi se to zdešati? Pa šta ako se desi, brate? Tebe to toliko se opterete, da si ti zagrebaš dva sata, koji ćeš dugo da se naladiš. To su sve psihološki triggeri koji tebi, jao, samo da uradim sve, ako ne uradim, ako ne namažem kolenu, ja ću izgubiti, ili ako ne vežem pertu, ovako ću izgubiti. Pusti to. Došli si tu, pa ćeš nešto radiš. Znaš koliko si trenirao, znaš koliko si uložio u sebe, uložiš više od svih, treneš više od svih. Najvredniji si. Najviše zaslužuješ od svih. Jel' okej? Okay? I svaka čast na pobedi, brate, junački si se borio. Vidi, pobedio si, demolirao si, predvrnuo si, okej. Ali, da bi otišao korak dalje, ne možemo se boriti dobro. Ne možemo, ja ti kažem. Ti nestalo mi zraka. Nestalo ti zraka zato što si se pojeo. Znači, čega doktor izdrži svaki meč? Ne, onako debeo je, zagrano se zagre. Zato što nije boli kurac. On uđe, bre, opušten, on radi, bre, on se jedno umara, zato što nema taj adrenalin. Ti previše to želiš. Ti previše, ti se radiš previše. Jer se bojiš da ako mu radiš jednu stvar manje, da će to otići, neće otići. Uđi, radi ono što voliš da radiš. Uživaj u tome. Neću, ne može ništa sad. Uživaj u tome što radiš. Ja sam to radite. Vidiš koliko mogu da te pomogu. Ali moramo da budemo tim. Pojedeš samog sebe. Izjedeš se. I onda meni došao. Ono, pred aneurizam sam sad bio. U trećoj rundi. Pred aneurizam, ako je jedna samo što bih puknuo. Veruj mi. Ja sam bio bolj. Veruj mi. Nije poenta pobediti. Ja znam. Poenta izvući svoj maksimum.
Razumeš? Ono, Flasi pobjedio Cikanović i Peru Žikusi, to će zaboraviti, za godinu dana će zaboraviti. Ono što ostaje je ono što ovdje usadiš. To je ono što ostaje, to je ono što jeste. I s tim ti možeš da živiš cijelog života. Šta mi znaš što sam ja toliko uspješan? Ja nisam nikad bio svjetski šampion. Ali ja znam, svaki put kad sam otišao tamo sam ja dao sve od sebe. Znam, ja sam zadovoljan. Jebi ga, da sam mogao više, brojali bi više. Ali nisam. Ali ljudi su me zapamtili, ljudi me poštuju i znaju. A to je ono što je bitno. Bitno je što će biti posto, ali ne samo što je sad. Živjeti u danas i sranje. To ovdje prođe sutra, viš manje mene, gotovo. Svi kao napravi post, imam živao kog loša, jebate, zadnjih 20 godina, legend. Što je živio za sve ostalo? Gradi sebe, gradi se celog. Ne mišiće. Džabeti sve mišiće. Džabeti. Ako ovo ne slediš. A ako to slediš, tiš biti svjetski šampion. Imaš jebene granate, imaš super osjećaj za kretnje, ima ezesiva za sve. Tebi ne mogu ništa. Od ono što si mu bukvalno dopustio. On je mogu donesi samo ono što mu ti dopustio to gledi. A on je iskusni 3-4 smeće više tebe. A ti si ga razgledan. Kad si spela i kad si slušao. Ali kažem ti, onda je provadio to, ja se budio sam, ja sam vidio odmah tebi očima. Ti su uplašio da će pobediti. Ti su uplašio uspjeti, da jebote, to je to, stvarno se to dešava. Počni da veruješ, ti ne veruješ u sebe. Ti pričaš da veruješ, ti ne veruješ u sebe. Ti sumnješ u sebe stavno, jer se bojiš da će se neki faktori desiti, da će Pera da baci zečiju šapu u crvenu boju i onda ćeš ti imati nesreću i će neko razbiti ogledalo. Brate, to je sve sranje. Istina je samo ono što mi uradimo. Jel' okej? Okay? Pobedio i predvjerno si ga razli. Ja ne bi bio trener, da ti kaže bravo, majstore, super, sve, a to sranje. Idemo dalje. Idemo, bravo, care!